Zorane, mislim da stvarno više nema smisla me pratiš posle škole. Zašto? Prvo, mlađi si od mene, drugo, niži si od mene za 2 glave, a treće... Nije istina. Od Božića sam porastao čak 4 santimetra. Božića? A znači tako, ponovo mi spominješ spokojstvo tvog tihog doma. Neko bi pomislio da je razlika u visini naš glavni problem. Najveća prepreka na putu našoj sreći je u stvari što je ona iz doma za decu palih boraca. To znači da su njeni roditelji poginuli u ratu i da nema stan kao svi mi, da ne kažem normalno. Jesi li videla koliki prsten drug Tito nosi na svojoj levoj ruci? To je Burma, čovek je oženjen. A jel to znači da svako ko je oženjen mora da nosi burmu? Ne. Svako ko hoće da pokaže da je vezan za nekoga, da mu taj neko znači sve. E pa vidimo se sutra. Znaš što, Zorane, mislim da nema više smisla da me pratiš kući posle škole. Stvarno, a zašto? Odlazim, putujem na duže. Gde ideš? Na marš Titovim rodnim krajem. Određena sam da predstavljam naš dom. Koliko tamo ostaješ? Jedno 10-15 dana. Koliko? A gde se upisuje za to, za taj marš? Upisuje? Ti misliš da je to tek tako lako? Da svako kome padne na pamet može da učestvuje u maršu Titovim rodnim krajem. Pa dobro, a šta treba da se uradi da bi se neko uvukao u to društvo? Ništa posebno. Učesnici marša biće najbolji od najboljih pionira Beograda. E pa hvala ti. Kad se vidimo? Ko zna, do puta sam zauzeta, a kad se vratim mora da se srede utisci. Mislim da je najbolje da se sada rastanemo. Da se šta? Ne brini, neću te zaboraviti. S Bogom.